Ajde, idem dalje, ne mogu setim bukvalno ni jedne pevačice. Znači, vas dva imate najbanalnije ličnosti. Meni ste dali neku istorijsku ličnost. Izvini što imam najbanalniju, ne znam ko je. Koliko je, pre koliko godina, pre 100 godina umrla ta ličnost. I zdravo ljudi, dobrodošli na naš novi serijal i to prvi serijal na ovom drugom YouTube kanalu koji se za sada zove Inić Milan, a serijal se zove Pikamo. Jej, aplauz za originalnost. Player 1, kontate, ima 1 u nazivu. Sve ovo svemo serijal gdje ćemo da igramo zanimljive igre koje su i offline i online, ali vi ćemo vidjeti budu offline. Ne sa tobom, Charlie, ti današnji gost nisi, nažalost. Tu nam je Player 2, pre svega Marija Žeželj. Zdravo Marija, dobrodošla na Player 2. Kako se osjećaš? Fantastično, danas baš fantastično. Kako si ti? Dobro sam, da li znaš ko je Player 3? Pa, hoćemo da je najavimo? Ne ti je Charlie. Ne ti je Charlie. Ne Charlie. I Charlie će... Charlie će da postane Anastasija. I zdravo Anastasija, kako si? Evo, odlično, ti? Znaš što radimo danas? Pa, da. Pikamo. Da. Pikamo, pogodi kosi. Pravila ove igre su sljedeća. Svako će imati po jednu zadatu ličnost, a pitanjima će morati da otkrije ko je. Na pitanje se odgovara isključivo sa da ili ne. Milan prvi zadaje zagonetnu ličnost Anastasiji i taj odgovor znaju samo Milan i Marija. Onda Marija zadaje Milanu i taj odgovor znaju samo Marija i Anastasija. I na kraju Anastasija zadaje Mariji i taj odgovor znaju samo Milan i Anastasija. Nadam se da su pravila jasna, pošto je meni trebalo 10 minuta da ih izgovorim. Pobednik u ovoj igri dobija nešto specijalno, što ćete vidjeti na kraju ove epizode. Ok, a mora domaće da bude? Ne mora, može. Vidi, ovu sad si pola mi odala. Daj mi da pišem. Promijenit ću sada. Evo ga. Da li sam žensko? Ne. Nisi. Da li sam ja žensko? Što gledaš u mene? Da. A da, aha, da. Da li sam ja žensko? Da. Da. Da li sam živa? Da. Da. Da li sam starija od 30 godina? Ne. Ne. Dobro. Nije čudno što sam živa. Da li sam muško? Ne. Nope. Da li sam iz Srbije? Jesi? Dobro. Da li imam kratku kosu? Pa ne znam. Ne. Ne, onako osrednje. Osrednje, da, osrednje. Tako da nastavi dalje. Dobro, a čekaj, ja sam rekla sam da sam žensko, znači žensko sam. Ne, nisi Ne, muška sam. Osrednje. Muško, osrednja kosa. Da li sam pevač? Ne. Nope. Znači, ja sam žena koja je mlađa od 30 godina, koja je živa, poznata ličnost, koja je poznata na Balkanu. Da. Sa Balkana sam. Ne. Dobro, okej. Znači, žensko sam. Da li sam iz Srbije? Jesi. Pevačica? Da. Živa? Da, ona će nas pobediti. Ajde. Kad si lako zato. Folk pevačica? Ne. Ne. Boom. Ajde. Šta sam pitala? Da, muško, dobro. Da li sam glumac? Ne. Pa ne znam ja. Ne. Nisi. Brate, opet ste mi nešto tipa Deda Mraz zadali. Ne, ajde. Ne, gotovo je, rekla ne. Gotova sam. A da, frick. Ajde ovako, ženska osoba, inostranstvo, Amerika. Iz Amerike se. Da. Glumica. Ne. Shakira. Ne. Okej, ajde. 30 godina. Mislim, Ne. imam 30 godina. Ne. Ne. Nope. Mlađe se 30 godina. Dobro. Mislim sad ti dao ekstra informaciju. Ajde. Da li sam youtuber? Ne. A mogao bi biti. Mogao bi biti. Ajde. Ne. Dalje, okej, ajde. Ovako, poznata osoba, pa ne radimo sad youtubere, sad su poznate ličnosti. Brate, nisam ni pevač ni glumac, šta mogu biti? Ali sam PewDiePie. Ajde ovako, ja sam pevačica.
Ne. Ja sam onda Kim Kardashian. Ne. Dobro, ajde. Da li sam plavuša? Ne. Ne. Dobro. Ajde. Come on. Okej. Znate šta mogu da budem? Znači, nisi Jesam youtuber. živa. Ne. Živ, tač. Nisi živ. Osrednja kosa, muško. Znači, sportita sam neki. Ja sam živa, mlađa od 30 godina, Amerikan i glumica i pevačica. Da li smo ikada pričali o toj osobi mi? Pa šta ja znam? Mislim da ne, ali... Dobro, da li vam može neko drugo pitanje ako ne znate? Šta Ajde, stvarno može jasno? drugo. Ajde, može drugo. Ovo je bilo, ovo je kvarne. Darija, imam pozitivan stav prema toj osobi. Otkud ja znam kakav ti stav imaš prema toj Rekla osobi? sam ti verovatno ne. Verovatno ne. Onda je to verovatno... Odgovori bilo su dalje. da ili ne. Pa dobro, ali on ne. Više ne, idemo dalje. Mislim da ne. Da li imam dugu kosu? Pa žensko si, tako da. Pa- Da, ajde, Pa, recimo. Da. alo, pa Pa žensko tu i može tamo. ima kratku kosu. Pa da, okej. Crna kosa? Da. Ne. Imaš faze! You're a woman! Milane, ja ću da odgovorim ne. Dobro, nema crnu kosu. okej. Znači, Da. Dobro, nije crna kosa, nije plava U kosa. životu nije imala crnu kosu. Imala je jedno. Nije, brate, to nije Izrtajte sliku crno. ovdje, izrtajte sliku ovdje. Da li sam poznavala tu osobu? Brate, dali ste mi nekog naučnika, verovatno. Da li ja sigurno znam tu osobu? da. Mislim, Znam tu osobu. Da, brate, moraš da je. Znaš, ako Moraš ne da znaš, onda si pao s Marsa. Gledaš da Franka čuo si par 10 puta. Da li sam političarka? Ne. znači, da li imam smeđu kosu? Da. Sad ubodi nijansu još. A Molim nešto te. drugo nije kosa. Okej. Pevačica, mlađa od 30, Da li sam živa, visoka? Srbija, da. Osrednje. Osrednje da, ali da. Nisi Izgledaš niska. više nego... Narodnjake pevam. Ne, to Ne, si to već si pitala. već- Ne, pitala sam za folk, nisam pitala za narodnjake. Onda ne. Znači, ja sam naučnik. Ne. So I'm a scientist. Da li sam sportista? Ne. Damn it. Ne bi rekao. Ajde. Da li u skorije vreme bila u realitiju? Da li u skorije vreme? Ne. Otkud ti znaš? Jeste. Dobro, jeste, ne znam. Koji pa... Da li sam u poslednje vreme izdala pesmu neku? Da. Da. Brate, pevači non stop na svaka 2 mjeseca u Srbiji izdaje Ne, pesme, moram realno. Koji YouTuber? Ajde, idem dalje, ne mogu setiti Ajde, bukvalno ajde. nijedne pevačice. Znači, vas dva imate najbanalnije ličnosti. Meni ste dali neku istorijsku ličnost, baš ja Izvini znam što ko imam je. najbanalniju, ne znam ko je. Koliko je, pre koliko Buba godina, Jala. pre 100 godina umrla ta ličnost. Ja odustajem, ali stvarno odustajem, neću da lupetam. Dobro, Marija, da ustaje. Ja Reci ne Anastasija. odustajem nikada. Reci joj. Marko Kraljević. Da, dobro nisam pitala pitanje kao Ruža. Kako ne znaš? Znači, ubit ću vas, nikad ne bi pogodila stvarno. Dobro, čuti sad, hoću da pogodim ovo. Ajde. Sam njima, Ne, ja sam sledeći. Ti si na redu. Ja sam sledeći. Ti ne Ovako. odustaješ. ovo je Ne odustajem. nepravedno. Znači, imam bebu, da li sam poznat po tome što sam neke skandale radila? Pa svašta si ti radila. Ja sam pevačica, imam 25 godina, imam Jesi. smeđu kosu, osrednje visine. Imaš hit pesmu. Ne Hit pevaš pesma. narodnjake, ne Ne pevaš pevaš folk, cajke. ne pevaš sve vrste toga. Šta je ostalo? Koja je jedna vrsta muzika ostala? Ako nisu ni izvorna muzika. Izvor! Redi još nešto. Od žanrova. Hip hop. Mi to imamo. Imamo. Saj sam se. Ali nisi to. Ne, bukvalno ne, stani. Delimično imaš hip-hop. Brate, imaš folk, imaš taj drugi folk i treći folk. Ništa od toga. Znaš tu osobu, upoznala si uživo. Sarajevo. Da! Yes! Ja sam dobila 3 boda. Tehnički dobit ćeš 2,5 jer si dobila drugi hit. Nećeš dobiti ništa što se mene tiče. Cijela Instagramu. planeta zna na tebe. Instagram. Ma da god hoćeš si popularna. Kylie Jenner. Da, nije Kaylee, nego Nije Kylie. Kaylee, Kylie, ali... Kylie Jenner. Pa pitao sam da sam Kardashian, ali da li Nisi rekao si Kim Kardashian, ja sam Kim Kardashian. Da li sam mislim Kim da je Kardashian, on to je Okej, dobijam... jednu. 0. Jedan. Pauzirajte kamere, idemo na rundu 2. Pošto je Anastasija prošla pobedjela, sad ćeš posljednji igrati. Tako da će ići odavde. Ajde, damo mi prednost, pošto ima 0 Ja poena. sam ženska. Nisi žensko. Dobro.
Da li sam ja muško? Da. Ja sam ja. Muško. Da li sam ja vas upoznao sa tom osobom? Au. Čekaj da se setim. Ja mislim da... Da. Da, ja mislim da da. Da. Da li vi tu osobu poznajete, mislim, evo Anastasija, da li ti tu osobu poznaješ duže od godinu dana? Da. Da li je ta osoba iz Jasaštine ekipe? Dobro. Da li sam žensko? Ne. Brate, od 50-50 šansi ja ću pogledati. Ajde, Marija, ti? Znači ja sam muško. Da. Dobro, ja sam muško. Da li se bavim javnim poslom? Javnim poslom? To može biti bilo šta. Ne. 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 Ovako, ja sam muško, ja sam vas upoznao s tom osobom, Anastasija zna tu osobu duže od godinu dana. Da li je ta osoba starija od mene? Da. Da li je ta osoba iz Novog Sada? Ne. Dobro, okej. Znači, muško sam, da li... Imam preko 18 godina. Ne. Ne. Da li sam tu osobu upoznala prošle godine? Ne. Ne, definitivno. Ne znam, mislim da ne. Siguran sam da ne. Da ja isto. Ne. Znači muško sam. Da. Dobro, onda vjerojatno znam ko sam. Da li je ta osoba iz Beograda? Da. Da li sam youtuber? Da. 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 Okej, da li... Ja znam tu osobu, ono, baš dugo. Da. Pretpostavljam da. Da li je ta osoba jedan od pionira balkanske scene? Da. Pa da. Da li sam oženjen? Da. Je li osoba iz Beograda? Ne. Znači, ne mogu da verujem da postoji vratni... Ne mogu da verujem da postoji osoba koja je Surdulice. mlađa 18 godina i nije iz Beograda, wow. Da li mi je ta osoba blizak prijatelj? Da. Vlada. Ne. Ne. Inače, Vlada treba da bude ovde, ali je trenutno gde? U Beogradu. Vlado, kako je? Ma meni bre bleja. Da li se bavim tehnologijom? Da. Da li sam Dule? Da. Znao sam od prvog pitanja, ali kao je malo ipak da zabiberim. I got 3 points. Thank you very much. Ne traje ova runda Sad 2 će pa imaš minute, jedan već poen. 20. Dobro, imam sa 4 poena. Da, ali imam 3. Ajde, ja imam 0. Kako ti imaš 3? Ja sam drugi. Ja sam drugi. Prvi. Ja sam prvi. Da, ja sam. Ti si prvi. Okej, nebitno, imam Dobro. poene. Da, imaš. Hoće se biti Ja zanimljivo. sam, znači... Da li sam iz Novog Sada? Da. Da. Da li se bavim nekim javnim poslom? Ne. Ne? Ne. Ne? Obuziva je strah. Ajde, Marija. Ja, da li sam ti? Ne. Mogla si još nešto da pitaš pa onda Da. kažeš, ali dobro. Ali je gotovo! Pa čekaj, zar nema manje od 18? Ne, moj ima manje od 18, a muško. A, Tako da. znam. Da li sam ja dobra sa tom osobom? Mislim... Da. Pa sad ja ne znam koliko Pa- si ti dobra sa vas. Stvarno? Ne. Šalim se, jesi. Jesi. Jesi, dobro si s tom osobom. A je od sada? Da, brate. A nisam... Šalim se. Da li ste me vi upoznali s tom osobom? Pa ja Da. mislim da jesam, sad ne znam. Mislim, Milan Žeželj? da. Dobro, Anastasija je pogodila. Ja sam opet na 0, ja ću da biti 1 bod. Dobro, Anastasija dobija 2 poena, idemo. Imam 5! Ali ja onda tehnički imam 5, pošto sam ja isto bio drugo mesto u prvoj rundi. Da, ali si pogodio iz 88 puta. I ti si imala 2 Da li sam hinta. youtuber? Dobila si Da li jedan sam bod, youtuber? Ne možeš, ti imaš 5 i Dobro, ja 5. okej, ajde. Da li sam youtuber? Nisi. Znači, ne bavim se javnim poslom, to sam zaboravila. Da. Dobro. Ok, mi svi poznajemo. Imaš još 4 pitanja. Ali ne znam više šta Ajde, pitam. pucaj. Ne mogu. Imam plavu kosu. Da. Da. A? Ovo je mind blow. Plavu kosu muško sam. Da.
Se predaješ? Ajde, predaj se. Predajem se. Milan Žeželj. Ne znam kako se to desilo. Zbog mi ništa nije bilo jasno. Evo za setup! Namestio sam, čekao sam da vi kažete ko je ko, pa onda dam toj osobi istu osobu da napravim zbrku. To što imam Zato što Zato skeč. si ti pitao da imaš. Ja, ovo je užasno. Ne, samo je... Ne, nisam htjela odmah. Jedina osoba koju ja znam da je mlađa od 18 godina Ovo je je Milan. varanje. Ja I bi onda dobila mi nije 3 bilo boda. jasno. Ja se bunim, znači ovo ne može ovako. Ništa mi nije bilo jasno. A dobro, ćeš još jednu finalnu rundu? Neću više, Ja sad sam sam pobedila. ljuta. Sad sam ljuta. Ajde, Marija, još jedna runda. Ako Šta ti da prvo pogađamo? pogodiš, dobiješ 10 poena. Ne može. Ajde, ako ja prvo pogodim, ja Ne sam može. pobedila. Može. Ne može. Može! Ne može spet. I u Anastasija, Sloveniji sam pošto si ja pobedila. pobedila, dobijaš i diplomu koju smo napravili. Kad si pred napisao? Kako si znao da Jel to ono kao što smo u džungli sam dobijali, napisala. jel da? Česti. Čestitam Anastasije, vi ste pobednik prve igre Pikamo. Hvala našem sponzoru Ivoni koja je napravila ovu diplomu. Što imaš da kažeš kao pobednik? Ja sam zaista šokirana. Ovo je najveći uspjeh u mom životu. Hvala svima koji su me podržavali i nastavit ću ovako da napredujem u svom životu. Hvala. Da li znaš ko si? Anastasija. Ja. Biće šanse drugi put. Nema veze, Maro, to si izgubila. Uvijek gubiš u igricama. Nema veze, Maki. Ne vezuš, ne znaš ko je tvoj Ja rođeni brat. pobeđujem nekim drugim stvarima. A to je? Nećemo o tome. O followerima na Instagramu. Zapratite eto i Anastasiju i Mariju dole na Instagramu, YouTube kanal i imate pogledajte našu sljedeću epizodu koja izlazi sljedeće nedelje tu, gdje smo igrali muzičke guze sa Conetom i Totemijom. Tako da, press there. I eto, hvala puno, pišite u komentarima koju želite sljedeću igru i koga želite kao gosta, pošto nećemo ih dovesti. Hvala vam lepo. Drop the mic.